Dobro veče. I šta sam ja to pogrešno uradila? Ništa, samo sam htela da vam postavim nekoliko pitanja, to je sve. Kako se bre zove ova glumica? Koja? Ova što sedi sa pendurom. To je glumica? Poznajete Boška Pavlovića? Ja poznajem stvarno mnogo ljudi, ali imena slabo pamtim. Ga poznajete? A izvinite, zašto vi tražite tog čoveka? Njegov otac je moj prijatelj. Nije ga video nekoliko godina i zamolio me da ga potražim. Razumem. Gde ste upoznali Boška Pavlovića?